next Team Germany! Što lepo. Jako bitna utakmica i mislim da smo pre nervozno ušli u meč, omašili smo veliki broj trojke, ali sve te trojke, mislim velika većina tih trojke je bila otvoreni šuteri, tako da bi jedna mnogo, mnogo bitna pobjeda koja nam daje pravo možda se opustimo i odmorimo sutra na slobodan dan. Opet jedna sjajna bjelica partija, mislim sjajna partija celog tima. Ja sam definitivno bio najgori igrač, ali daj Bože sad potekli se budem najgori igrač i da pobeđu. To je to. Nije nas teo šut nikako, ali smo skokom nadomestili, ako na kraju malo da izgubimo zbog tih nekih 3-4 njihova ofanzivna skoka u zadnje 2 minute, iako smo imali potpuno dominaciju u skoku. Jeste, mislim da smo odbrambeno igrali sjajno, kao što smo igrali juče protiv Španaca i danas smo igrali po jednu sjajnu odbranu i to je ono što treba nas krasi i to je ono što može da, da nam donese jedan dobar rezultat. Mislim da treba iskoristiti ovaj dan slobodno na najbolji mogući način da spremimo za najbolji. Hvala Teo. Imali smo malo sreće i... Radulje, šta bi rekao njim? Velik! Vrda utakmica, sve što rekao Bjeli, ne imam šta da dobro, zato sam im prebacio na njega malo onda priča. Nema šta što kaže, malo smo nervozni, bili malo manje energije, tvrda utakmica, stvarno su igrali Nemci dobro, dobri su igrači, ali najbitnija pobeda. Sada ste potvrdili onu pobedu od juče, sada se lakše diše, imate i dan pauze, posle Island, možda nešto lakše i protivnik. Tako je, nezgodan termin malo bio posle one utakmice, uveče odmorit ćemo, evo, pola dana imamo i sutradance, evo, tako da se spremimo za, za naredne mečeve. Zadovoljni svojom igrom danas, juče nisam imao pratiti? Da, diže se to bolje, danas bilo u svakom slučaju koncentracije i u napadu i odbrani, tako da se nadam, siguran sam u stvari da će to sve bolje biti u nastavku prvenstva. Hvala. Hvala. Vraćali smo se na tenice u utakmicu i možda kažu najbitnije ovakve utakmice dobijati kada ne ide, jer velike ekipe dobijaju kada ne igraju baš najbolje. Jeste, ali najbitnije od svega mislim, ovako, ok, ja sam dao koš, ali na primjer bez Stefana Markovića, Kaline ili Izumbira koji drže celu odbranu, to je možda i najbitnija stvar. Dok god igramo ovako stvarno je stvarno imamo samopouzdanje i samopouzdanje iz dobre odbrane imat ćemo neke otvorene šute koje će obaciti vjerojatno kad dođe vreme kad je najbitno. Hvala. Ova pobjeda danas donosi mnogo i to se odradilo nekim delom i na našu utakmicu, ali imali smo hrabrosti i sreće i zasluženo smo pobedili i mislim da imamo sutra pobjedan dan koji treba da koristimo da se što bolje odmorimo i spremimo za naredni sezonu. Što očekujete protiv Islanda koji je pokazao protiv Nemačke da nije baš topovsko mesto kako si mislio pred početkom? Ja nisam ni mislio tako jer generalno sada svi igraju košarku i to nije ono kao fraza, nego samo je tako. Sigurno jedna teška utakmica nas čeka, oni su malo onako nezgodni, igraju sa dve četvorke u nekim trenucima kao i mi, ali imamo dovoljno vremena da se spremimo i da imamo da pobedimo. Da si šut uopšte ne znači vas, ovdje ste neke trojke možda u važnijim momentima, ali da ali dobro, doći će. To je neke stvari koncentracije i nervozne i šta je tu, možda sam jedan što stvarno pre nervozno utakmicu i ono što te šute na početku i izvlačio sam sam iz ritmu, ali nisam ja išao. Pokazali smo da su svi kao jedan i da se sad možemo i da igramo kao što. Šroder pravo napis.
Molim? Pa dobro, dobar igrač, neko koji je željen ovaj, dokazivanje i igre i to je sasvim ono. Je željen svađu. Molim? Je malo željen svađu. Pa dobro, mislim, to je adrenalin i to je ovaj, negde sastavni deo sporta. Šta da odmrka na to, kako treba? Da, moraju. Služili smo malo onako da ovaj, igrači smo i učerašnju utakmicu i današnje i da to zaboravimo što pre. I onda se odlogim ispredati. Thank you.